Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu odlučila sam da pravim pletenice. Ja sam već ispljela ovu jednu, ali sam odlučila da vam u današnjem videu snimim ceo proces kako izgleda kada napravim duže pletenice na celoj kosi. Tako da, ukoliko vas interesuje ova tema, lajkujte ovaj video, prijavite se na moj kanal. Ukoliko niste, pritisnite zvonce i možemo da počnemo. I evo nas, vratili smo se. Za početak želim da vam pokažem šta ja to koristim za nadogradnju pletenica. Kupila sam ovu nadogradnju koja je posebna za te pletenice i onim koji me duže prate znaju da sam imala razne boje pletenica, i bele, i brown, svetlije brown, plave, roze, ali meni se nekako najviše svidjelo kako mi stoje roze, tako da sam sada odlučila da izmešam belu nadogradnju i roze. Sada idem da zovem mamu, pošto mi ona je inače neophodna za platim ovih pletenica i onda možemo da počnemo. I evo mama upravo otvara ovaj roze paket i sada ćete vidjeti kako on izgleda. Prvo će da rasplete pletenicu, a zatim će odvojiti pramenove koje će uplesti u moju kosu. Inače, nadogradnja ovih pletenica traje pa skoro ceo dan. Ja imam sreću što mi moja mama radi pletenice, jer radimo u kući i onda dok mi plete pletenice možemo da gledamo filmove, serije, da gledamo nešto na YouTube-u i jednostavno da radimo što god hoćemo. Inače, moja mama nije frizerka, tako da ukoliko neki frizer ovo bude gledao, nemojte da nas hejtujete. A ovo je moja mama naučila od devojke koja njoj radila pletenice kada je ona bila mlađa. Sada uzima gumice i počinjemo. Prvo mi je podigla kosu i skroz po dnu upliće bele pramenove. I evo, za početak imate prilike da vidite kako izgleda u prva dva reda sa belom kosom. A sada možete vidjeti tačan postupak kako motava pramen oko moje kose i kako ga nakon toga plete zajedno sa mojom kosom. Ovaj red upliće sa svetlo-roze pramenovima. I moram da odgovorim na pitanje koje postavljate svaki put kada uradim ove pletenice, a to je da li ove pletenice štete kosi, i u mom slučaju nije tako. Meni ove pletenice, po slobodno mogu da kažem, malo pomognu i da zaštitim kosu. E sad, kako je štite? Pa tako što dok ja nosim ove pletenice ne moram ni da se češljam, ni da se feniram, a o presi za kosu ni da ne govorim. Još jedno pitanje koje sam često dobijala jeste kako perem ovu kosu i kako je održavam. I moram da kažem da dok imam pletenice, kosu perem najnormalnije, ali ne toliko često, perem je jednom nedeljno. I koristim neki blagi šampon, šampon za bebe bukvalno. I jako mi je bitno da dobro operem teme, naravno prođem i kroz pletenice koliko mogu. Balzam i pakovanje za kosu ne koristim zato što pletenice tako mogu brže da se raspletu. E sada, zašto ja obožavam ove pletenice? Zato što mi je kosa uvek ista, uvek imam frizuru i kad se probudim ujutru i kad je ukvasim, kad je kiša napolju, kad je nevreme i kad plivam, leti, kosa mi je jednostavno uvek ista i ne moram ništa da radim da bi popravila. Neki frizeri pale krave pletenica, ali ja stavljam ove silikonske gumice. I ovo malo kose što viri iz pletenice, to su samo secne. Prvi put sam se mnogo plašila kada smo sekli to, ali to kada se raspletu pletenice uopšte se ne vidi. I polako se približavamo polovini glave, u ovom delu kao što vidite uplićem tamno roze pramenove. Kao što ste vidjeli na početku videa, moje pletenice nisu samo u jednoj nijansi, već je tu i bela, i svetlo roze, i tamno roze. I evo sada možete vidjeti još jedan pramen koji se obavija oko moje kose. Pišite mi da li je neko od vas imao ovakvu frizuru i kakva su vaše iskustva. I također ću vam zamoliti da mi pišete predloge u kojoj boji sljedeće da radim ove pletenice.
I evo nas posle čitavog dana sedanja i pletanja, odnosno mog sedanja, maminog stajanja, približavamo se kraju. I ljudi, ovako izgledaju moje pletenice, ja se iskreno nadam da vam se dopadaju, meni se sviđaju i vidjet ćemo koliko ću dugo uspjeti da izdržim s ovim pletenicama, da li ću ih dugo držati ili ću ih možda skinuti posle 10 dana, vidjet ću i ako mi ne budu dosadile, mada ne verujem, meni se za sada sviđaju i super su mi. I vi, ukoliko vam se ovaj video dopao, vi ga lajkujte, prijavite se na moj kanal, ukoliko niste, pritisnite zvonce i mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!